Nakon nezapamćenog skandala uživo u programu, Zola se oglasio za Pink.rs i otkrio da li se čuo sa Miljanom. Obelodanio prepiske, a evo da li će objaviti i famozni snimak Strasti se ne smiruju. Bivši zadrugar i novopečeni pevač, Lazar Čolić Zola, nedavno je gostovao u emisiji Narod pita na televiziji Pink, gde se posle toliko vremena konačno javno suočio sa bivšom devojkom, Miljanom Miksi Kulić. Naime, situacija u studiju je u jednom trenutku eskalirala, jer je Zola otkrio da će da pokaže Miljanin snimak, koji se njoj ne bi dopao. Tada je izbio nikad veći skandal uživo u programu najgledanije televizije, a sada se ekskluzivno nakon smirenja situacije za Pink.rs oglasio Zola i otkrio da li se posle svega čuo sa Miljanom. Osećam se cool, pokušavam staklo od telefona da sastavim. Snimak postoji, vidjet ćemo kako će dalje da se odvija situacija, pa ću vam i poslati ako ne ispoštuje ono što treba. Što se tiče zvanja, pisanja i uznemiravanja, pogledajte moj poslednji story i bit će vam sve jasno. Želim joj sreću u novoj ljubavi. Ale OZOLANDR je pokazao ko je koga lagao. Izjavio je Zola nakon svega za naš portal. Evo upravo mi je zvanično obećano da me više neće zvati i da će dotični da joj uzme telefon. Biće malo teško da prođem kroz ovaj perioda, nadam se da me razumete, ali im želim ipak sve najbolje, napisao je Zola ispod Miljanine prepiske na svom storiju. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.